Maja Milutinović iz Niša ima 26 godina i peva Niči i Ane Bekute. Ne verujem ja tvojim usnama, ni crnim očima, ni tvojim suzama. Sve sam dobila što sam sanjala, na oko bogata, ipak sama ostala. Ti u meni budiš samo vol, da se opet mlada osjećam, a znam da više nisam to. Da se barem tebe ne sećam. Evo, Ana Bekuta je dala glas za pesmu Ničija, koju inače peva Ana Bekuta. Sada je život moj, sada je tvoj. A i ovo peva Ana Bekuta. Nije kopre, ne slušam me. Mislim, taj život moj. I ovo loše. Pomalo ble. Dao, da. I Marija Šerifović i Viki koja se slika sama sebe, takozvano selfie ili sviki. Daj život moj, sada je tvoj, nije ko pre, pa bara me, malo ko žal. Život tvoj, sada je tvoj, nije ko pre, ne slušam me, pomalo se, pomalo ble, ja ne znam kako da ga dovedem u re, pomalo se, pomalo ble, ja ne znam kako da ga dovedem.
bude meni. Oja. Ali ljudi, ja ga vidim ovde na monitoru. Ja sam umro od smeka. Sam svoj majstor. Bravo, Voja, bravo. Pa sam zapore tamo, šta ti čovjek si ovde? A Maja nikog nije dovela, nema s kim da priča. Hvala vam, Vojo. E, ja moram da kažem nešto za Voju. Ja sam Vojin fan od kad sam klinka bila od trećeg kanala i tri kakura. To je tako, to je najbolji muški voditelj koji je Balkan ikada imao. Čekaj, da li ste Toliko duhovit, toliko elokventa, toliko drugačiji, toliko spontan. Ja kad sam bio mali, ja sam samo Voju gledao, verujem. Ali moja prva televizijska emisija je bila u Trikaduru kod Voja. Stvarno? Da, Voja. Koliko si imala godina? Jako nešto, malo, i nisam možda imala ni zube, ne znam. Kako? Nemo, 10, 9, 10. Pa imala si sa 9. Je li tako, Voja? Mnogo, mnogo mala bila, još neka školica je bila, pa smo pitali tetavericu. Mlečni zubi, znači mlečni. Jest. Bila je borba. Pa Majo, zašto nikoga nema u backstage-u? Pa htjela je sestra da dođe, ali nije mogla zbog posla. Što dečka nisi dovela? Ja volim najviše sama da dođem. Vidi, ma ima dečka, tvoja gotivi, volim ne, ovdje pita za dečka da bi ti sad rekla nema dečka, ali prečutala si mudra. Znamo ga. Ja imam dečka, ali ja sam glavna zvezda ovdje i treba da pričamo o meni, a ne o mom dečku. Prošle godine kod Vikija. Ne, kod koga je bila? Ne, kod mene. Kod nekog je bila od vas. Kod koga si bila? Kod Trga Đorđa. Ti se ni ne sećaš. Ne, sad sam kad se zid otvorio... Pa ja je nisam prepoznao, evo, verujte mi. Nije. Ali odmah da vam kažem, dečka koga neće da pominje, ovo je uticaj dečka posle razgovora prošle godine kojeg smo imali u jednom kafiću u Nišu, tvoj dečko, ti i ja. Drago mi je da te vidim da si se ovako... konačno slobodila kad je autik u pitanju. Dečka, da si se slobodila, dečka, konačno. Odmah da ti kažem, prva pesma, uopšte te prepoznao, nisam koliko je bila loša, a druga pesma je odabir gde si stvarno unela vedrinu ovde u žiri. Dobro. Pametno odabrana pesma, pametno gađano i... Mudro. Meni je jako drago što ćeš ostati u takmičenju, odaberi... Ajde, biraj, koga ćeš. Pametno. Odabira odmah ili da... Odmah neka bira. Valjda prvo treba da potvrdite glas, mislim. Ne, dobila sam sve glasove. Ne može niko da će. Kako žene, kako... Pogrešit ću sam 100%. Što smo mi bre žene takve budale? To me interesira. To što misliš uradi. Odmah, to što misliš uradi. Joj, tako brzo. Mogu ja za tebe da izaberem? Možete. Ana Bekuta, naravno, pa dve pesme Anine, to je logično. Pa čekaj, pustite, možda neće. Ja biram sebe. A sebe? Samo prozvan si. I ja vas biram. Tako, Maja. Dobro, Maja, evo, biraj. Ja isto pretpostavljam da Ana nekako... Ana je ona dala glas. Pustite ženu na miru. Pustite devojku na miru, bre. Ostavite da se odluči, šta? Ja Anu toliko volim. I ona je toliko divna. Ali moje srce mi govori da treba da odem kod Marije. Zato što... Ne znam, meni je to... Srce govori. Srce govori. Evo ti glava, nego srce. Znači, nema ništa od... Evo mi i ona će obaviti razgovor s tobom i sa tvojim dečkom, tako da dečka više nećeš imati ni na mapu. Ja moram reći da dečko nije uticao na ovo. Ja sam sama bila outfit i sama sam sve osmislila. Onda si sebe pobedila, okej, super. Pa još da ti je dečko bio stilista, stvarno bi se zapitali. Naravno da bi nije birao outfit. Dečko. Kome dečko bira outfit? Ali da izabereš dve Anine pesme da biraš Mariju, meni to nije jasno. Kako se preziva, Maja? Milutinović. Pa to je pod uticajem momka. I Maro, koliko sada imaš kandidata? Meni si se smejala. 200. 200! Skoro. Mene kad pitaju, ja kažem 11, a ti djelamo je do 30. Ćao, Maja, izabrali. Pozdravi Miša. Nekad vidiš, sve si uradila odlično. Samo si sebe poslušala i došla si do cilja, a cilj u ovom prvom krugu takmičenja je birati.